Studio, čujemo se, u programu smo, ok. Nije loše. Tu smo gde smo, a trenutno smo studio. U studiju smo. A zašto smo u studiju? Šta radimo mi u studiju? Šta rade 3 kamere u studiju? 3 kamere u studiju. Šta rade 3 kamere? Da, oni su me zvali da im skurulam te spotove. U stvari, ova pesma nije pesma, nego je epizoda. Hoću da kažem da Kurbla je pesma, muzika je ljubav, ljubav je pesma, pesma je koja, šta je, ko svira bubanj, ko je ovo? Ko si ti? Šta radiš ti? Ko si ti? Zašto ti sviraš to? Opa, bubanj, muzika, opa, bas, gitara, 1, pesma, 2, 3, benda, opa, šansa, studio. Ne čujem te, u gluvoj sam sobi. Šta kažeš, Sale? Vraćamo se u studio. Muzička šansa. Ovdje smo da snimamo pesme za naše mlade bendove novosadske. Pomažemo im da se ostvare, da naprave svoje prve muzičke korake. Kako u studiju, tako i na internet prostoru. A Kurbla je poznat po internet prostoru, pošto mi imamo hiljade i hiljade viewova na YouTube-u, tako ćemo promovisati i mlade ljude da i oni im dobiju svoje hiljade i hiljade viewova. Studio. 3 palme, 1, 2, 3, 3 kamere, 1, 2, 3, revolver. Studio. I Dejane, recite mi, vi pored toga što snimate za Kurblu i snimate spotove novog kulturnog naselja, vi ste također i muzičar. Tako je. Generalno se bavim muzikom, da, ali više onako tuđom. Ko nije shvatio, Đorđe je disk džokej. Dok se zbilja snima zvuk, koliko mi smemo da se krećemo, šta smemo, možemo tu... Možete u ovoj prostoriji koliko god hoćete. Super, da. Koja si ti palma? Prva logično. Hvala. Svetlo treperi, publika čeka, noć je hladna kao i pre. Ljudi su došli da te čuju, da noćas veseli ponovo budu. Zato pojavi se. I tu smo sa 4. palmom, ako se ne varam. Tako je. Vi se bavite muzikom, bavite se pre svega kakvom muzikom? Pa pre svega bavim se ruskom tradicionalnom muzikom, to radim u slobodno vreme, a što se tiče svirki radimo pop rock domaći. Zašto? Pa pre svega pop rock zbog društva, a ruska tradicionalna muzika... Misliš zbog žena? Mislim zbog žena, da. A zašto ne svirate rusku muziku zbog žena? Pa... Formulisat ću pitanje, zašto ne muvate ruskinje? Pa ruskinje nema. Kako su ruskinje reagovale na muziku rusku? Очень хорошо, ti krasivac. Da li vi, poštovani gledalci, mislite da će se palme pojaviti među nama pesmom Pojavi se? Deo, kako ide miksanje? Ćao, pa nismo još ušli u mix fazu, sada snimamo. Kako ide snimanje? Haha. Odlično, napreduje snimanje. Podrška mladima! Kakva je podrška mladima? Tako što ću reći u mikrofon, podrška mladima. Ne, ja mislim da treba podržati stare. Gde ste ljudi? Ko je frontman? Kako se osjećate što ćete snimati pesmu danas? Živahno, veoma. Architect of Pain, why? Zovemo se tako zato što je to zapravo pesma benda koji se zove Exodus. Dobro. I ja sam prosto zavolao tu jednu njihovu pesmu i... Evo naših prijatelja iz arhitekture Bola. Koju pesmu snimate? War in Heaven. Koja je tvoja pozicija u bendu? Bubanj. Bubanj? O čemu se radi u pesmi? Pa kako Bog pobedio Satanu i izbacio ga iz raja i tako da. Tako da, znači vi navijate za dobru stranu. Pa izgleda da da. Tako je!
Poštovani gledalci, novi bendovi, nove pesme. Idemo da bendujemo sa ovim bendom. I evo nas ovde sa našim bendom Bulka. Bulka. Znači... Bulka, Recite mi šta znači Bulka? Ime nije postojalo, znači 2018. on izmislio ime Bulka. Vuk Karadžić nije ono Bulka, imao da, to ime. to nije stajalo u Vujakliji. Samo da proverimo, molim vas, studio. Pitajte gospodina Vujakliju da li ima reč Bulka u svojom rečniku. Nema, mi smo proverili. Nema, proverili smo, nema, zaista nema. Kaže. To, mazite mu bradicu. Ćao, momci! Da, recite mi šta hoćete da vas pitam? Šta želiš da znaš? Šta želim da znam? Sada ćemo, poštovani gledalci, da razbijemo karakter ovog čoveka. Zašto ste vi socijalni outcast benda? Morao sam nešto drugačije da uradim. A reci mi, Darko, šta ti ovde sada kurblaš? Pa ja ovde kurblam njima spot, ovo je zapravo prvi spot u životu koji kurblam. Ti si bubnjar, ako se ne varam, i gitarista, stvari. Pa da, ali bubnjar sam realno sad 11 godina, gitaru malo kraće sviram, možda nekih 5. Ide gas. Idemo kod naših mozgova. Gde ste ljudi? Vojne! Gde si, Vojne? Vratio si se iz vojske, čoveče! Ćao. Ali čekajte, ljudi, vi ste mozak. Vi ste the brain. Da. Kao Pinky and the Brain. vi Samo ste- nemamo Pinky. Kako ste pametni, Big brain. This is the big brain. Da. A evo, poštovani gledalci, znači nemati mozga. Evo vam gledalci, oni ne igraju šaha, oni neće igrati šaha, neće! Zašto igrate? Slušaj ga, udari ga! Uništi ti! Uništi! Try to make without me. You will let up on rock, bottom again. Ja sam mali mozak. A ti si mali mozak. Aha, on je veliki mozak. Ne, ja sam podsvest. A njih dvojica čine veliki mozak. Da, i šta je vaša funkcija u ovom bendu podsvesti? Da vozim basista. Ali reci mi, ti si muzičar inače po profesiji. profesiji sam muzičar, ne. I vi ste u stvari komponovali onu glavnu temu za Kurblu, tako se priča. Jeste, s tim da su mi tu temu baš pošteno ukrali. Da li ste vi stvarna osoba? Valjda. Pa jeste to upitno zapravo. Uključimo malo mozgove da razmišljamo o tome. A gde su ti ostali tvoji minuti slave? Basista radi, on je u kanalu. Znači minut kanala. Minut kanala, minut akademije, minut elektrotehničke škole i to je to. Da. Jeste, 4, 5 minuta slave. Ili imate vi neku okvirnu ideju kako da napravimo ovaj spot? Vidim, znači, mi smo mislili da to počne ovako. Da nekako početak bude onako... Početak mora biti bombastičan. Onda imamo, to ćemo da snimimo, pa onda vamo, pa deponiju i u principu sale. Deponija je na samom kraju. Da snimamo ujutru u 6, a? Da. Da uvatimo to kao magija sati, da malo to... Pa dobro, meni je ovo okej, ajmo da tako snimamo, a? Evo
Evo nas sa gospodinom Ostojićem, predsjednikom Saveza studenata univerziteta. On je tu čovjek da nam kaže zašto i šta Savez studenata hoće da napravi sa projektom Muzička šansa. Dobar dan, gospodine Ostojiću. Svaki dan. Kako ste? Odlično. Šta ćete nam reći o projektu Muzička šansa? Pa, projekt Muzička šansa omogućava mladima iz Novog Sada i okoline da već drugu godinu za redom pređu put od kreiranja pesme, snimanja s pesme i na kraju snimanja spota u vezi te pesme, tako što će im omogućiti prostor u kom će to moći da rade, ljude koji će im pomoći oko produkcije i na kraju omogućiti im snime spot. Da, Pa to je fantastično. Ovi ljudi krila mladim ljudima. Krila, podstrek i krila i gorivo i sve što im treba da polete, a mladim ljudima treba da lete. Mladi ljudi poput rakete!